Vuk Mob je tokom svog izlaganja o Milanu Jankoviću Čorbi rekao da mu je ovaj zadrugar prirastao za srce, da će nastaviti da se druži sa njim kao i da bude obazriv sa Majom Marinković. Čorba mu se zahvalio i uzvratio komplimentima, poželeo sve najbolje, a zatim mu poklonio majicu svog brenda koju je on odmah obukao. Koliko sam Mišela mrzio, sad ga volim. On je car, ima izuzetno visoko mišljenje o sebi, ne trpi kritike, dobar je čovek, izuzetan pevač, tek je ovde pokazao kakav je pevač. Pevača ne čini samo glas, želim ti sve najlepše u karijeri i životu, rekao je Vuk. I ja tebi i tvojoj porodici, uzvratio je Mišela.